Ćao svima, ja sam Simi, dobrodošli ljudi u moj novi video. Danas vidite sve po naslovu videa. Brat Simi vraća stari serijal, a to je da kuvam, da spremam nešto kod kuće. Joj, svi smo sresni. Klas kuk, ovako skačete ljudi po klubu. Znači ljudi, sve u svemu vidite sve po naslovu videa. Radim klip gdje pravim picu za 1 euro i za 100 evra. Brate, kad skontam 100 evra, zamisli da picu da stavim. Ja ću uzeti ovako testo i stavit ću 100 evra. Ja ljudi, ne znam šta sve treba da kupim. Mislim, ono kao šunka, najskuplja šunka je možda ono, primjer dajem 10 evra, ono neka, baš cvetna od hemikalije, neke vodokotlića. Šala na stranu, sve u svemu, znači danas radim taj video, znači pravim picu za 1 euro i za 100 evra. Znam da je ovo nekako taj stari serijal gdje ja pravim kod kuće nešto. Inače, rentao sam ovaj prelepi stan u centru grada da pravim diskoteku. Imam ovdje prelepu kuhinju i tu ću danas praviti pice, znači za 1 euro i za 100 evra. Inače, ljudi, ako me pratite baš onako full, znate da sam pre godinu dana pravio klip gdje sam pravio najskuplju picu. Ali mislim da me ta pizza bila izašla oko 30-40 evra. A sada imam dve žile ovdje, gledaj ovo. Šta je ovo, bok te vazo? Znači ljudi, a danas pravim za 100 evra pizzu i za 1. Prvo ćemo verovatno za 1 euro pizzu i onda ćemo za 100 evra. Znači da vidimo da li je baš dosta bolji ukus ove pizze od 100 evra. Koje su mane, koje periferije, razumeš, ovo ono, primjer ti dajem. Tako da ljudi moji, ujo, ujo, staru foru vraćam ovako, vato. Ujo, znači kad me vidite, nemojte mi govoriti cibi, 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 nego ujo. Znači, to je stara fora koja se vraća, razumete ljudi? 1 euro, to je ljudi 120 dinara. Da li ja mogu stvarno za 120 dinara napraviti picu? Teško, ali uspeću. Znači, ne znam, zato što ja obožavam da kuvam. I ono, uvijek kad i preživljavam nešto sa 2 evra, kad nešto spremam ovo, ono, ja uvijek imam to u glavi, ma uspeću, ma bit će sve super. Tako da, 100% ću uspjeti nekako da nađem, da napravim. Znači, sastojke nam trebaju, ono, šunka, sir, sve za 1 euro. Mislim, malo teže, ali uspjećemo. Znači, ljudi, ovdje imamo prelepu kuhinju, imamo ovdje rernu, tu stoviš glavu. Idemo zajedno svi sad do marketa, znači, vi sa mnom, svi idete, znači, skupa. I samo da kažem, ovo je iskreno jako bitno, vi ćete biti u fazonu, Simi, ojo, nije toliko bitno, ali ljudi, ako je video stvarno sakupi 50.000 lajko, jeste malo puno za ovakav vid videa, zato što ovo vole old school subscriberi, znači ko me prati dugo voli kad ja nešto kuvam kući. Ako video sakupi 50.000 lajkova, pravit ću redovnije ove klipove, znači tako rentovat ću stanove, neko će pitati, ja Simi, što ne spremaš kod sebe kući, ovo ono, ljudi, smorile, ona kuhinja, snimio sam tamo 100 klipova i hoću malo neke promjene, ovo ono. Nemojte zaboraviti da udarite ono crveno dugme subscribe, puno mi znači, zato što ja gledam statistiku, pola ljudi koji gledaju i dalje nisu udarili crveno dugme subscribe, a meni puno to znači, znači da je 100%, ja bi već imao 2 miliona i bio bi najjači. A svakako sam najjači u glavi. Tako da ljubim vas brat, idemo do prvog marketa, Simi brat pravi picu za 1 euro. Uzimamo ključeve od Audi TT-a Batonga. Sad će se neko pitati, pa Simi, gdje ti Q8, ovo ono, da li si ga prodao, da li si vratio rent i to. Ljudi, ja to ne radim, znači ja ne rentujem auto, ja kupim lepo auto. A druga stvar, Q8 je kod majstora, radim nešto na njemu. Možda čak i neko može da pretpostavi šta radim, tako da primjer ti dajem. Za 2 dane gotov Q8 i nešto sam radio na njemu, vidjet ćete. Znači, evo, samo ću ovo dati značenje, znači ovo sam radio. Prelepi Novi Sad, nema šta, ali gdje ovdje ima neki market, čovječe? Simi, živiš tu, brate, 25 godina, kako ne znaš gdje je market? Izvini! Znači, ljudi, kad pogrešite, samo kažete, izvini! Šalim se, ljudi, sve o svemu, neću puno da se derem u ovom stanu, nije moj, tako da, ovaj, ljubi vas, brat, idem u market da vidimo da li ću uspjeti da napravim picu za 100, ne, za 1 euro. Inače, ljudi, jako bitna informacija za vas, znači, bez ovoga ne možete živjeti. Brate, parfem volim da stavim kad idem do pekare, kad idem, brate, ono u mesaru da kupim ono pljeskavicu špikovanu. Ajme, ljudi, tu negde trebao bi da bude market. Policija. Biksi me uvijek hejtala za dugi čarape, ljudi. Šta vi mislite o tome? Nemam pojma, mene boli ovo. Ovo kontom da i više od 100. Koliko izađe ovo, prilike? Koliko? 125. Ojle. Koliko je pamio on dube? Ma ja pravim danas pizzu za 120 dinara, za 1 euro. Primjer dajem sad. Ljudi, znači, Batonga će nam pomoći da vidimo da napravim ja testo ipak, zato što mi se ne isplati da uzemo onu koru, jer ono, skupa je, brate. Kako se pravi testo za pizzu? Primjer dajem. E, znaš možda kako da napravim testo za pizzu? Brate. Ne znaš ozbiljno? Jel, do you speak English? Srbije? Ti pričaš naš? Da, nego radim. Testo za pizzu, kako se praviš? Šta mi treba, mlijeko, brašno, jaje? Vjerovatno. Kada ti to kao ispučkaš. Jel treba kvasac? Da stavim neki želatin, šta se staviš? Možda treba kvasac. Možda. Ne, možda. Hvala, izvini. Jel znaš da praviš testo za pizzu?
Da, šta? Ajde, znaš stvar, hvala ti šefe puno. Evo, brate, prvi pomog. Kako se pravi testa za pizzu? Kako misliš kako se pravi? Pa kako, šta kako se pravi? Kako se pravi testa za pizzu? Uzmeš, brate, brašno, uzmeš vodu. Dobro. I počneš kako praviš. Samo brašno i vodu mi treba. Izvinite, gospođa, vi da mi pomognete. Pa vi ste mene snimili, sad moram ja vas. Testo za pizzu, kako se pravi? Kako se pravi, ne. Ej, tu je batonga. Kako ne brašno, voda, jaj, kvasac. Brašno, voda, jaj, kvasac, to je to. Da. Ne treba ništa više. Mislim da ne. Mošulja, ako hoćeš malo kasnije. I ja onda razvučem i odmah ubacujem u veš mašinu. U ovaj rirnu. Primjer dajem, hvala puno. Ti si batonga, šta piješ? Pije gurane! A vi ću. Brat pije gurane. Ljudi, hoćeš uzeti majicu SFVS? Sviđa? Da. Kako ti majica? Od iza isto, dobra? Da. Ostalno mi idemo do ideje da mi pomogliš, a? Da, naravno. Ljudi, znači upoznao sam novog druga brata, znači snimam video, eto, 1 euro vs 100 evra pizza i sad za 1 euro mi je stvarno problem. Jebi ga, kako, znaš, sad sam tražio ovde podlogu, onu gotovu, košta 130 dinara. Da, skupaj. Primer ti dajem samo sad. Munji manja! Munji manja! Ljudi, tako da, idemo do marketa, brati će mi malo pomoć. A ček, jesi ti kuvar ili kuvaš kuće nešto, pa znaš? A ti što ugostite, ja znam, brate. Ugostitelj si, ja? Da. Super, brate. Znači, ljudi, braće nam, gde su braće? Ubice. Beef you see, brate. Tako da, idemo do ideje marketa, ovo, ono, primer dajem. Pa, da probam da napravim pizzu za... Šta mi što ću uspjeti za 1 euro? Ali treba mi šunka i sir i sve. Sad ćemo to sklopiti sve. Sklopiti? On ga sklap koliko kockice. Čujemo se ljudi u marketu, čao. Evo ljudi, ulazimo u market. Dečko Uno guaranu nije kupio ovde. Primer dajem samo sad. Ste normalan. Ok ljudi, znači uzimamo kolica i ajde da vidimo. Kidaju kolica, bato. Ok ljudi, znači evo ga šećer, to ne treba brašno. Najjeftinije brašno 58 dinara, 55. Najjeftinije brašno je 53 dinara K plus. Misliš da uzmemo ovo pšenično, a? Da. Jel radi posao? Radi. Misliš? Ima priču. Ima priča, a? Sti normalan. Iskreno ljudi, pravio sam pre, sećam se kuće, ono, kao klinac, testo za pizzu i ono, znam da sam uzimao i brašno i kvasac i jaja i ovo i mleko možda. A, dobro, to je za palačinke. Ali bukvalno kaže, brate, testo za pizzu. Nema se, kome sam pozornjavi. Nema? Tu jebom, a pa kako ćemo onda? Gde idu u mesaru? Kunja! Ajde ću. Ček da imamo. Znači, a šta misliš? 50 dinara kečin. 50 dinara, ovo malo. Znao, nema mesaru. To je, brate, čemu krađa? A evo ti, inflacija skače. Kunja, ljudi! Ne znam koji da uzem ovaj sos. Mora neki najeftini. Ljudi, znači, otišli smo iz one radnje. Ja držim ovo brašno, brate, ko torbicu. Idemo u drugi market, zato što ovdje bi trebalo sve da ima, ono i da secka šunku. Mislim, a? Normalan, spišo! Eto, ljubim vas, brate, idemo u market. Ovdje sam ljudi snimao spotić. Ako nekog zanima, primjer dajem. Ajmo u market novi. Pravimo pizzu za 120 dinara ili ti 1 euro. Daj kolica. Izvinite. Šta se izvinjam, pa uzmi slovo. Aha. Izvinite. Izvinite. Ja sam Una, ovo sam odet. Una je. Una je, Una je, Una je. Ok, hajde da vidimo. Da. Nama treba najjeftinija šunka. Boga mi. Ali najjeftinija. Neki parizer nešto. Neki pastrmka neka. Evo ovo za 34 dinara, primjer dajem samo sad. A koja je najjeftinija, znate možda? Ne? Ne znam, cijeli su pred nas. Okej, okej. Aha, važi, izvinjam se. Mislim da ti je ta. Mislim da, ovi su po 134, 42. E, 21 dinar i treba nam, primjer dajem. Sir za 15-20 dinara, ako nije problem. A tako sir ne mogu doći? Za 20 dinara. Ne može se tako odreći tamo. A ovaj švabski na mene... Do 20 dinara, molim vas, pravimo pizzu za 1 euro, nemamo para. Za čega? Pravimo pizzu za 1 euro. Pizza kao da... Pizza kapričoza. O, pa gdje ovaj sir da stavljam na pizzu? Dobar, a? Dobar. Da spravi nekad pizzu s tim sirom? Pa da. Ne može pizza. Ma ne, pa to se stavi od gore, to ne zapečeš. Misliš? Da, pa tako da bi oni prave. Ajde, ajde. Ali ovo ti... Oni stavi mozzarelu. A ne, može i ovo. Misliš pa da može? Švapski, pa švapski to... sir, može. On to ti već 10 dinara ti ima kutlača. Nije kutlača, kutlača ne može da se naručam. Ova plastika. Da vidimo. Nemoj slikati, rekao. Mas! Nemoj slikati. Dobro, dobro, izvinjam. Ljudi, uzeli smo ovaj sir za koliko? 19 dinara. To je ono 0,17 centi. Gigi, ovaj sir. Prvi put stavljam ovaj pedrizerski sir na pizzu. Inače, ljudi, ovog batongu su izbacili iz škole. Što, brate, reci? Ja sam došao u Bermudama. Kaže, napravljam izlaz napravljam. Zbog Bermuda? Sad se ne vraćam u školu, ne vraćam se. Brat moj, Sigma, Sigma. Zamislite, ljudi, VTF škole. Zbog Bermuda ga kao izbacio. Lol. Ja dolazim u gaćama u školu pre. Znaš kaj? 27, a? 16 čelita. 16 dinara čelita. A će pokriti celu pizzu? Pa neće. A? Teško. Da uzmemo 2 čelita, to je 32. Ne, samo ovo jedno. Samo misliš? Ovo jedno, realno, pravo si.
Au, brate, 27. Ljudi, zvanično, gotovo. Znači, uspio sam da kupim sve za picu od 1 euro. E sad, kakva će biti, to ne znamo, bato, tako da, ajmo. I ljudi, znači, evo ga, kreće pizza za 1 euro, kreće da traje, znači, imamo brašno najjeftinije, onda imamo ovaj Andrija Jo sir, znači, gleda, on, sluz, bato, sluz. Znači, ljudi, zatim, najjeftinija šunka, 20 dinara, ne znam koliko je kolo, to sam dobio, ja mislim, oko 4-5, i kečap najjeftiniji, znači, bome kečapa ima dosta, tako da bit će dobro. Mala mi dođe, samo ponoć! Znači, ljudi, šta je fora? Idemo, znači, brašno i voda, pravimo taj testo. Evo ga ljudi, u kuhinji smo, tako da krećemo da spremamo picu za 1 euro. Uzmem ljudi ovu korpu gdje ću, kako se zove, da sipam vode. Znači čekaj, voda malo. I sad ne znam koliko, znači ja prvi put ljudi sad, mislim kao klinac sam nešto pravio testo za picu. Tako da ajmo, ne znam sad koliko treba brašna, okej. Mislim da je dosta ovo. I sad ja to rukama valjda treba da obrćem ovako, šta znam. Znači, treba da napravim ljudi neki onako oblik, krug, brate, da bude baš GG. Mislim da treba još brašna, zato što je previše, da, previše onako mlako, okej. Evo ljudi, da vidite, testo, znači, za sad jebem u sunce. Beži od mene, beži kad sam ti rekao. Ovo bilo, ovo nisi dodao od mene, jebem ti ja. Če vidimo? Znači, testo ne želi da se odvoje od mene, baš je zeznuto. Inače, ništa ono, nisam ulazio na YouTube da vidim koliko tačno treba brašna, ovo, ono, znači ja volim, to je generalno u životu, ja to volim, ja volim da spontano radim sve, znači, naprimjer, ja svoje najbolje klipove sam snimio tako što se uopšte nisam nešto ni organizovao, mislim, ne organizujem se ni sad nešto, wow, ali ono, razumijete, tako i, naprimjer, kad pravim kući nešto, jer pre, kao klinac, mogu vam reći, sam više volao da kuvam kod kući. Mislim, nemam pojma, ono, sećam se, leto 2015-16. Ja, brate, ono, sebi spremam pljeskavicu. Ono, moji drugari, brate, ujutru ih čeka, brate, keva im spremi, ono, doručak, ručak. Mislim, imao sam ja ovih doručak i ručak, hvala Bogu, ali, nekako, ja sam uvijek volao, odem do mesare, kupim pljeskavicu, neko za 100 dinara, brate, i pečem kući pljeskavicu na tiganji. I to mi nekako bilo najlepše, tako da, ovo, GG. Okej, ljudi, šta znam, brate, nije loše. Stavljamo ga sad vamo na ovu tepciju i treba da napravi neki onako lijep oblik, znači to je najbitnije. Generalno što se tiče testa kao za picu i sve to, realno najbolje je testo da odstoji, brate, ono par sati, čak nekad i dan, dva, tri, primjer ti dajem samo sad. Znaš, tako da, a ja ću odmah da ga pečem, što nije baš dobro. Treba ljudi još brašna, ja sam ovdje napravio haos, ali nema veze. A ne kontam devojke koje ne vole da spremaju kući hranu, primjer ti dajmo ono da kuvaju to, što mislim. Biće ljudi ovo dobro sigurno, nemojte molim da zasunjete mene, znači pravimo prvu picu za 1 euro. Joj, mama! Gori slama! Što se tiče rerne, polako se zagreva na 240 stepeni, tako i uvijek, onako na toj temperaturi pravim picu, kad kući nekad spremam. Ja idem u teretanu i treniram da bi mogu da pravim picu, bato, gled s povlaticom, ovako bato. To je to, ovo je ljudi već veliko testo, znači evo da vidite, nije loše, ali oblik mi je nekako onako, a dobro, ne veze, bitno kad spremaš hranu, brate, da spremaš onako sa ljubavljom, razumeš, znači nije bitno, brate, da li tu ima biftek, da li tu ima, ne znam, meso, ovo, ono bitno, brate, da spremaš srećan hranu i to je to, a ne da nervoziraš, ono, sine, daj mi ovaj šerpu, sine, daj mi vode! Iskreno, ljudi, mislim da sam napravio dobro testo, samo što ćemo sad ovako, beži, eto. I evo ga, ljudi, da vidite, znači, testo za picu za 1 euro, ja mislim da je sasvim okej, znači, onako, tanko je, lepo je, napravio sam ove kao krajeve, kašikicu, to, i sad razmazujemo lijepo svuda da ima. Lijepo miriše ovaj kečap. Na Italiju lijepo onako. 21 dinar mi izašao, najjeftinija šunka salama, kako god da vidimo. Okej, ima brat, ima 5 komada, nije loše. Stavljamo pjas, 1, 2, 3, 4, nije loše, jel da staću ovako sve lijepo. Čekaj, u sredinu malo. Evo ga, nije loše. Ajde. Idi, ispeci se lijepo, da vidimo. 10 minuta i GG. Ljudi, prošlo je 10 minuta, mislim na kameri izgleda drugačije, ali meni uopšte ne deluje, brate, da je ovo testo pečeno skroz. Vi to je šunke kako su se iskrinđovale, brate. Jebote, ko na samrti, gle ovo.
vidu u sredini, pile malo. Sačekat ćemo još malo i tu je to gotovo. Mislim, 10 minuta se peče pizza na 240 stepeni, dve ove hladnjače, tako da, ne znam ljudi, ipak je pizza za 1 euro. A, joj, pa šta je ovo? Kakva je ovo pizza? Dobro, malo je izgorila, ali sam ga pustio zbog testa. Ali testo je fino, brate, nemojte hejtat odmah. Nije loše, pa nije loše, dobro, ovo je malo izgorilo, ali to treba tako. Dobije ukus lepši. Nije loše, brate. Ajde ovako, dođi, dođi tati. Dođi tati. Opa, pljas bre, bravo bre, to je to. Gotova pizza, sad si ja izgorela, nije izgorela, tu treba tako ljudi, dobre. Pogledajte testo dole, znači meni je bilo najbitnije da testo bude lepo pečeno, sad što ovo malo karikature i karakteristika. Ljudi, sad treba da stavimo ovaj sirić, tako da vidjet ćete lepše će izgledati. Bon appetito, bonjour, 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 bon appetito. Nije loše batonga, gled testo lepo. Samo nam je ljudi fail, dobro moram i kečap još staviti. Imam ljudi još kečapa, tako da ćemo ovako proliti lepo, da to bude prava priča. Ja, kako mi fali majonez sad. Nemojte hejtat, ali zavoleo sam majonez. A reći ovo mi kako, mislim, možda sam i pričao, ali ne veze. Mi ovo jedemo, ja ću vam ispričati jedan story time, nešto ono, lađare vezano za pizzu. I htio sam da vam ljudi kažem, ako želite neko od vas, ako nekog ne bude mrzelo, da vi pokušate da napravite pizzu za 1 euro, a ovo testo se jako teško seče, da vi pokušate da napravite pizzu za 1 euro i da mi pošaljete na Instagram izgled, da mi ovo ono, poću ja repostat na moj Instagram, znači simisfvs, čisto ono da bude neka interakcija, brate, razumeš, između vas i mene! Ljudi, šalim se sve o svemu, ajde da vidimo kakva je pizza, znači na prvo odmah vidim da se jako teško teše, jako se teško seče testo, ali ajde imamo znači parče, tvrdo jako, brate, evo da vidite, znači ne delo je to toliko sad loše, ali ajde vidimo, znači, pomozi Bože i sveti anđele! Okej. Okej, bukvama. Ljudi! Ma ništa mu je, nego ubija! Pa šta je ovo, brate? Znači, sasvim korektna pizza, brate. Testo, onako, baš lepo krcka. Ne udarim da se ovako napravio dobro testo. Bukvalno mi je trebalo samo brašna voda. Ja sam bio fazonu, treba jaj, krvasac, kukuruz, ne znam, krava neka. Ove krajne korice jako malo krže i njimi nešto. Ali ovako pizza, brate, nije loša. Ljudi, a moram nešto reći. Mnogo sam gladan, bukvalno sam samo doručko ovsene. Onda sam, ne, doručko sam danas 3 jaja. Malo slanine, onda sam išao, trenirao sam. I ništa nisam ja posle toga, prošlo je ikak da. Tako da je preklopim ovako. To mi način kad neka jede pizzu i preklopim. Kao što pre da pojede, primjeti dana. Ovi sir beli nije loš. Struz ide na pizzu, brate. Inače, ljudi, znači brzinski da ispričam jedan story time kako sam zavodeo majonez na pizzu. Znači, ja sam, brati, bio najveći protivnik kad neko stavi majonez na pizzu. To meni buraz, ono baš bude slamanje. Da li je to bio moj 16. 17. rođendan, ja odlučim preko dana, uveče kao slavim rođendan, sve s drugarima, malo ovo, ono, pijemo, zezamo se, ja... ljudi, malo je teško testo, da malo je teško testo, ništa ne znam da pijaš, da ja promenim glas zbog testa! A nije lošo, boga mi, evo, iskren ukus, pijem jako. I ovaj slavanje je vašo. Ja sam dopisao s jednim mojim drugom, s kojim se ono nekada vidim, ono, jednom u 3-4 meseca. I on kao, ej bro, tebi rođen do danas, ja rekao, da. On kao, srećan rođen, ljubite majka, ovo, ono, baba i to. I on rekao, dobro. I on kao, ja nešto kao, brate, je rekao, ajde idemo negdje da popijemo, da proslavimo, rekao, moj rođendan. On kao, ajde, može u kafanu. I to ljudi, bilo je leto. Zašto meni leto, leto rođen, razumiješ, 28. juba. I jedemo mi u kafanu. Napijemo se rakije, ja ne znam da sam se ikada napio tako, znači, dobro nije baš, jebi kad sad neko reći, ja si mi pio se sa 15-16 godina, primjer ti daj malo za popio rakije. I brate, ja sam napio ovo,
Mi tu gledali 2-3 sata, on otišao u svojoj kući pijan, upao u tri kanala prije toga. Počeo malo da spava u kanalu. I ja se vraćam pijan iz kafane, reku, jebote, gladan sam, naručim picu, u pizzeriji blizu kuće. I dalje slučajno radnica stavila majonez i kečap. Ja mislim da sam samo rekao kečap ljuti, obično parče, ovo onako pričoza. I onda slučajno stavi majonez. Znači, ja kada sam probao, znači ono pijan si mi uzima, a ja ni ne kontam da ima majoneza. Ja jedem, ovo ono, ja kad sam probao to, znate kakav osjećaj u meni? Kao da sam otišao da sremim sa Inasom i Devitom, znači ono, brate, prklica! I ja od tad zgotivio i od tad uvek sam sećam se voleo, mislim i danas volim ono majonez na picu, tako da je verovatno za 100 evra kad budemo pravili stavit ću majoneza malo. Eto ga taj mali story time, nadam se da vas nisam smorio. Ljudi, pizza, jako fina. To je to ljudi, ovdje stajem. Da je kako bi mogao da jedem i drugu pizzu od 100 evra. Sve o svemu, pizza za 1 euro od 1 do 10, samo da nije malo zagorelo, da je možda malo bolje testo, da je odstojalo ovo ono. Majke mi ljudi, korektna, od 1 do 10, korektna sedmica. Znači stvarno, ne spodam se, stvarno ima lijep ukus, još šunka i ovaj sir, brate, ovaj feta, taj neki malo, mislim najfiniji sir, ali brate, stvarno je fini, ovako sam kad sjede, baš je lijepo lego na pizzu, kečap je okej, jebi ga, ono baš kupovni, taj najfiniji, plastičan, ali brate, okej. Tako da, iskreno oduševljen sam sa pizzom od 1 euro, idem sad do drugog marketa da kupimo, da napravimo pizzu za 100 euro, ja ne znam kako se to izgledati. Mislim, ono, predloži mi jedan botog i kao stavi biftek ovo ono na picu, ne znam, vidjet ćemo, tako da, ne znam, brate, stvarno, kako da potrošiti 100 evra na picu, jevo, na sastojke pice, jevo. Sve o svemu, idemo u market, čujemo se, odušenjem se sa picom od 1 euro, skroz fina, čujemo se, ljudi. Nitro! Sad je prava priča, inače, ljudi, nadam se da me neće boleti stomak od ovog testa, jer ono, brzo je spremljeno i to. Primjer ti dajem, zato sad malo i da prošetamo. Šans idem da prošetam do automata gdje sam ga i parkirao. Tvori se bre. Batonga. Kako kida TD? Znači ljudi, ovo je TT koji ide na poklon. Već je neko i osvojio jer izbacimo ovaj video. Mislim danas izvlačenje. Opala. Danas izvlačenje za ovog prelepog TT-a, tako da više ga ni neću voziti. Nadam se da će otići u prave ruke. Ajmo ljudi, znači idemo do marketa, palimo ga, prikazuje ovdje 100 neki greški, šali se sve GG. Tako da ajmo, uopa, GG. Idemo za 100 evra pizza da napravimo, Simi, kaj pričoza. Sad nešto razmišljam ljudi, koliko bi bilo dobro kad bi ja otvorio svoju pizzeriju, jer ja sam stvarno obožavatelj pizza. Tako da možda nije loša ideja ako ovaj klip stvarno skupi možda neke dobre lajkovi i podršku neko ono da mi date. Sami se otvori svoju pizzeriju. GG. Uvijek se vežete ljudi, nemojte se igrati s tim. Primjer dajem samo. U ne, u rikvrcu. Čaj, uključim svjetlo, brat. Tu uvijek zaboravim. Gdje bi ja mogu sad? Jednosmjerno, tako da... Ajmo Batonga, kako lepo vreme, i ljudi depresiji, budete srećni bre čoveče, živi ste, zdravi ste. Inače, sećam se da bi skoro neko napisao na neki video, ko si mi brati, kao šta snimaš samo sebi i te bubuljice, kao ćemo da vidimo i zadnjom kamerom nešto, tako da morat ću aj sad malo nešto i zadnjom kamerom da snimam. Izvinjam se, čekaj, izvinjam se. Nije problem čoveče, nije. Ne, opušteno, opušteno. Neka, neka. Ajde, ovaj što pušta semafore zaspa jebate. Pusti ga viš to Batonga. Ljudi, znači evo da snimamo malo zadnju kameru. Zašto me neko baš iskrije to bio. Okej, da vidimo. Wow, koliko ljudi, da li da čekam sve, a? Pa da. Ljudi, ne smemo jurcati baš. Rujf!
Sad ide najveći deo, znači uzimamo najskuplju šunku, najskuplji sir, sve najskuplje, pa to. Tako da, ajmo ljudi da vidimo zajedno šta će to biti SFV sa majice u prodaji. Nadam se, ne znam kad izbacimo ovaj video. Pa evo ljudi, prvi put vidim. Znači, testo za picu izgleda jako, jako dobro. Pa to je najskuplje, tako da ćemo tu uzeti ovaj ljudi 119. Au, koliko dobra priča. Jun, nisam ni znao da ovo ima. Ekstra, baš je mekana, lepa. Ljudi, podlaga za picu 2 evra, najskuplja. E sad treba potrošiti još 98 evra. Čemo, 800 dinara i jedna, te lijepo. 880. Može, uzet ćemo dve. Dve, do jaje, to je to. E, sad najskuplji sos. Se, mislim da je ovaj 460 dinara. Šta kaže, 100% italijano. GG. Može. Dobro, nam, 182. Danas pravim picu za 100 evra, pa mi sad treba sve najskuplje sastojice. Treba mi najskuplja šunka, najskuplji sir i šta znam šta. A prvo da krenemo od šunke. Najskuplja šunka, znači naj. Može. Da, ovo je začinska. Da, za jednu, ne znam, na 20 kolot, sada koliko se to izaći. 10-20. Ili sir gavda dimljena. Allah. Ljudi, je li moguće, svi su po 100, 150, 200. Ovo je najskuplji, 2300, ovo je za 2349 dinara, ne mogu da vjerujem da je toliko skup, primjer dajem samo sad. Dobro. Taj, recimo, čekaj, to je kila? Da, 2349. Pa koliko će mi biti dosta za jednu picu, onako? Normalno. Jedna pica? Da. Jedno 300 grama, 400, 500. Ostat je i 200, zavisi od veličine. Ma može 300 grama ovoga. Dobro. Evo ljudi, uzeli smo i ovaj sir, ovo izađe oko 1000 dinara, ovo malo parče. Ljudi, za sad sam potrošio oko 4000 dinara ili ti 35-40 evra na picu, znači ostalo mi još jedno 70-80 evra, 8000, brate, da puknem na picu, tako da par puta sam znao naručiti ono picu sa 3-4-5 vrste sira, primjer te dajem i bude brutalno, tako da ću uzeti 3 vrste sira, znači uzeli smo onaj, videli ste skup, uzet ću mozzarella i uzet ću još neki. I ovo je 350, ovo je 1000 dinara, tako da može. Šta piše, sir? Jakog karaktera. Lol. Okej, drugi sirić. I mislim da bi mogli mozzarella još neko. Ljudi, ovo malo parče sira, 500 dinara ili ti 5 evra. Uzet ću mi ovo. Znači imamo 3 vrste sira. Ovaj batonga, ovaj, ali nije mozzarella, ali dobro, to je bolje kozi. Najskuplji majonez i najskuplji kečap. Bar ja mislim, možda ljudi failujem, ali ovo je 500, 1000 dinara od dva. Ljudi, trebali mi masline neke da uzmemo. Sad ćemo da vidimo batonga. Vidite bre, šta je ovo? 1000 dinara ove masline, olivera. E napako. 1000 dinara, brate, masline. Ljudi, inače, nisam neki obožavatelj masline, ali ajde kao na picu. Jel origano? Sastojci morava, jodrina, ruzmarin, najjača dušica, paprika, crveni je, južomečki biber, čuvar, bosiljak, slavica. Ovo nije origano, brate. Ovo je origano. Šta bi još mogli, brate, uzeti, sam zemljam bolje šemljke, ćemo beđe svi, tri vrste sira sam uzeo. Mislim da je dosta, brate, ali moram potrošiti 100 evra, čovječe, spravimo pizzu za 100 evra, ali teško ovo. Dobar dan, treba mi biftek, ako može neko da si isjec kumane komade, pošto sam vegetarijanac pa mi treba što manje komadi, ako nije problem. A možete vi isjec kad, molim vas. Zato sam se dešava da se ne proda, pa sam vam zabranio. Uff. Ili da neki mali deo bifteka pa ću ja seckat kući. 3700. Nema veze, nek ide. A ja kad budem stavio rerno i secko malo komadiće i to se 10 minuta peče. Samo tek malo. Malo da se peče. Malo. E, super, to je to. Super. To je to, ljudi, uzimamo biftek. Hvala vam puno. 2700 dinara, ljudi. Od toga ćemo iskoristiti jako malo mesa, ali ne može da se uzme manje, tako da jebi ga, računamo ovo kao 2700 još. Još 20 evra ljudi mi je ostalo, kako sam ja izračunao. Pršut, lokavski nadrež, znači 1300 dinara ovo. Tako da ću uzeti to što ima veze. 430 dinara kulen, znači 430 plus 1300, čekaj. Šampinjoni, Gigi. Ali najskuplje piće, mislim da je ovo voda Fiji. Tako da uzimamo nju. 13.400. Ja sam do 100 evra išao, ali nema veze, to je to.
Ljudi, na kraju mi izašlo 13.500 dinara, to je oko 110 evra, nema veze. I da, da kažem samo, u ovom videu ništa nije sponzorisan, nijedan artikal, nisam plaćen, razumete? Tako da, ovo, GG, eno ga, čeka me, TT Batonga. I ljudi, jedva čekam, iskreno sad sam već gladan. I što se tiče pice za 1 euro, ne boli me stomak, sve je okej. Znači, iako je testo bilo onako novo pečeno i sve, skoro se okej osjećam, sad već počinjem da budem gladan. Pogledajte ljudi, prelep ja otić batonga. Stavljam ovdje i onda ćemo lepo da uključamo. Stavljamo. Mamu ti jedan. To je to. Otvaramo gepek i stavljamo gepek sa to. Jedva čekam da vidim kakav će ukus biti. Pizza od 100 evra. Stavljam ovdje u gepek. Zatvaramo i ljudi, čujemo se u stanu! Šta turira? Šta turira lik toliko, čoveče? Inače, zadržao sam se dosta u marketu dok sam sve ljudi skonto šta je najskuplje, šta je najbolje. Ali idemo sad, pravac do stana. Pa nije ti ovdje cesta, druže, šta jurca tako je? I ljudi, vreme je da napravi brat Sivi pizzu od 100 evra, znači tu je ova ta pita! Idemo dalje, znači imamo tu šunku najskuplju, onda ove, ne znam šta mu ovo dođe, neka pršuta, stavljamo to vamo, sve, GG, idemo onda, znači ljudi, uzao sam ovaj neki suvi goveđi ramstek, dva ramsteka, GG, znači imamo i to, onda imamo tri vrste sira, prvi sir je, vidite, ove mlekovite, 1000 dinara, onda mi nerealno da ovo malo parče košta 500 dinara, i uzeli smo ovaj, znači neke tri vrste sira, tu uzimamo ovako, ba to, čekaj tu, sad idete da vidite proces kako si, i brat, plavi pizzo, vidim, skačem! Ja skačem, bato! Tako da, idemo. Inače, već sam stavio rjernu da se polako greje na... već su i ugrela. Aj, stavit ću ovako, nek bude na sredini. Malo ću smanjiti, mislim da sam prošli put malo pretjerao. Ajmo, otvaramo ovo testo za pizzu. Ajmo ovako, to je to, GG. I idemo, znači, sad prva stvar je pelat. Pelat, bato! Ili imam pelata? Ili imam pelata? Okej, gdje mu dođe ovaj glidovac? Evo ga, to je to. Aj, ovo je raj! Ovo je raj! Evo stavljamo još. A, ovo vrati. A ne znam, ljudi, uzao sam jako puno sastojaka i sad da ću uspjeti sve to da postavim na pizzu, znaš kao? Paj pizzu stvar! Čas, ljudi, idemo dalje. Znači, sljedeća stvar je ova šunka. Pa nije moj tip, ali nije loš. Dobro je, što pričam. Dobro je šunka, nije loš. Ok ljudi, znači, idemo dalje. Neki ramstek, pogledajte, ovo je koštalo, ovo je jedno pakovanje 800 dinara, što je preskupo. To ćemo ovako da poređamo. Au, ali ovo je dobro ovo šunka, kad skontam. Ko smrdljive čarape. Pa nisam ja Benny da uzimam čarape. Dobro, stavili smo malo oksira. Da, malo mi se osjeti onako previše, ovo je valjda kozi i sir, ok, stavili smo ljudi sira. Ovo svaka ima posebno papir, pa šta je ona jebote led, princeza neka. Uf, bon appetito, to je to. Ok ljudi, sad idemo dalje, idemo dalje. Najbitnije mi je na pici iskreno sir, evo iskreno ljudi, sir i testo. I šunka. A dobro, šampinjoni treba da budu dobri. Ali, realno bitan je kečap, tako da mora i origano da bude neki ono GG. Okej, joj se ženja. Stavili smo ljudi šampinjone. 4, 5, neću ni puno kulena. Kulen isto onako na pizzu. Dobar je, ali kao primjer ti dajem. Dobar. Dobar. Zatim ovaj sir karakteristika. Malo vam malo, pogledajte, on mnogo je žuti naranđast. Ne volim ja puno te neke sireve kao neke iz ono... 80, primjer ti najme. Imamo mašline. Masline ovo su jako škupe, 1000 dinara vrata. Evo ljudi, stavljamo i 4 masline, ne treba ni puno. Vidi ovo to, znači ovo ti je baš biftek, znači to ti je biftek, brate, to nemoj se zibavati, to ti je biftek, ba to. To ti ja jedem svaki dan. Iskreno, nisam ja neki obožavatelj bifteka. Lepše mi da pojedem pljeskavicu, lepši mi ukus imam pljeskavica, ali dobro, evo pogledajte ovo meso, buto ovaj brutalan i sad sam konto da ga onako malo je krvav.
Da ga pobaca male komadiće. I sad malo taj biftek stavimo na picu. Čisto ono bidi bol. I na kraju, ljudi, stavljamo sir, ovaj treći. Koji nisam ni probao, ne drugi, probao sam samo prvi, ali ovaj mi delo nekako lijepo, beo je sir. Ajde, probamo ovaj sir. Kod jedne pticu. Nije moj fazon. I evo ga, ljudi, pizza od 100 evra. Neko će reći, ja Simi, ne izgleda ovo nešto bogato, ali ljudi, svega smo stavili. Ovdje je biftek, videli ste kulen, šunke, tri vrste sira, šampinjoni, masline, pelat, ma, brate, svega nema, kulen, ovo, ono, biftek, masline, pelat. Jas, stavljamo pizzu od 100 evra. Da se ispeče. Oj, oj, brate, gledaj ovo. Vidimo se za 10 minuta, znaš kao? Stakno ovo neću, pičku. Kako da izvučem? Dozi pizza od 100 evra, bato, gledaj ovo. Pustio, ovo je godilo, bato. Pizza od 100 evra! Nemojte, ljudi, molim vas da pišete, sada izgorelo, mislim, ovo što je malo, to tako i treba, ništa, to nije loše, vidite da krcka sve. Ljudi, evo je pizza od 100 evra, ajde da je prisjećemo, da imamo kako to deluje. Ovo je sočno, brate, gledaj ovo. Ovo curi znoj, znači, u pici ima znoja! Tako da, ajde da vidimo kako je pitica od 100 evra, ljudi. Znači, imamo i meso, imamo sve, znači, ja vidim biftek. Tako da, ajde, znači, uzimamo ovu polovinu. Stavit ću, naravno, majonez i kečap, ali prvo ću da je probam ovako samo. Znači, prvo samo da je probam da vidim kako je. Znači, idemo ovako. Dobro. Testo je GG, valjda. Malo se isto teže seče, ali dobro. Idemo ovako. Na manji komadić, jako je vruće, tako da, ne znam kako ću. Uff, ajde imamo, stavljamo i meso, evo što je palo. Ljudi, da vidimo pizza od 100 evra. Ali mnogo sam gledan, tako da, nadam se da se neće razočarati kao da neki ukus cringe ili nešto tako. Primjer ti dajem sad samo, tako da vidimo. Primjer ćale mi nimao para, primjer ti dajem, ali ima je zeleko kockice, ali za futbol mi nimao para, primjer ti dajem ćale. Tako da, ajde imamo. Uff, voda na... Ju, meni fanta iz usta izlazi. Ja kad budem tijelo da pravim djeću, ja ću jesu ovu pizzu. Ovo je jako sočno. Ovo je, ljudi, jako sočno. Samo što sir mi neki od udara. Oj, oj. Ovo nije human. Ovo stvar, ovo je za zatvor. Znači, ako ješ ovu pizzu, treba da ješ za zatvor. Da je sipam. A šta mi staveš ovaj gligavac? Kako ja da ga razbijem? Ljudi, ajde da stavimo malo majoneza i kečapa. Nemojte mi hejtati što je majonez, rekao sam story time i zavoleo sam i kraj priče, tako da... Au, brate, au. Ali, ljudi, ne mogu da vam opišem kakvu sučinu ima ova pizza. Stavljamo, naravno, origano. Po meni je origano. Pizza bez origano bukvalno nije pizza, ali iskreno sad kažem. Znači, mora da se osjeti taj italijano vibe. Znači, taj origano. Au, brate, kakva pizza, majke moje. Mm.
Samo što mi neki sir odudara, osjetim neku kozu, jebi me mamu je. Ljudi, koliko kida pizza, brat, koliko kida. Znači, možda će neko reći, ovaj biftek, ali nije ti bio potreban. Brate, biftek je lijepo jako, jako zapečen. Aj joj. Prebogata pizza. Jako mekano testo, znači evo da vidite, testo je premekano, gledaj ovo, znači evo da vidite po ovome. Gledaj ovo, kako se lako kida. Ovo je savršenstvo, majke. Ljudi, iskreno, samo da nema, okunijam se, znači nemojte me sprdati. Najki mi, znači, samo da nema te neki sir, znači među ti, stavio sam tri vrste sira. Jedan sir mi onako previše osjetiti mi se neku kozu smrdljivu, razumeš, to me samo nervira. Kao da je buđav sir, privremeno dajem. Ali, da nema toga, bilo bi bukvalno najbolja pizza koju sam probao, ali ne spadam se, sad stvarno. Znači, ništa sam ja kao napravio to, ali masline su brutalne. Bila bi sigurno najbolja pizza koju sam probao sad, i pogledaj, ovo testo je brutalno, jeste da je kupovno, ali je jako lijepo. No. Najskuplje piće, ovo je kao nešto najskuplje, 350 dinara, ne znam. Koliko dobro. I onda ljudi u depresiji. Šta si u depresiji, jedi picu, gledaj. Ja se ljudi izvinjam na ovom podrigu, na deranju i tome. Jedan sam malo se šalim, nemojte odmah da mislite ništa loše protiv mene, ja sam dobar dečko, iskreno. Studirao sam ovaj ekonomski fakultet, eto, onda sam prešao medicinski, pa sam zato krenuo, zatim kasnije krenuo na veterinarski fakultet, nisam uspio ni u jednom, i onda YouTube! Šta se ljudi, svi o svemu, pit se nede sa viljuškom i nožem, iskreno disrespect, a like, ovo malo da spravim film. Ova je dobra pizza, brate. Preukusne, preukusna, ludilo, brate. A sad će biti cimi, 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 cimi! No što se mi, ajde, pašu! Ajde, bre, da vas ne vidim! Ljudi, sve u svemu, gotova je pizza od 100 evra, od 1 do 10, jaka, jaka, 9,5, znači 9,5, gdje fali 50%, rekao sam već, znači, sir je neki mnogo, neki ono, lmao, ko da smrdi, lok šukus. Znači, jedan sir treba ovdje da se izbaci i pizza bi stvarno ljudi bila savršena. S tim da bi ja još ili na blažoj vatri pravo peko ili bi smanjio na 6-7 minuta da se peče pizza. Zato što ovako je ono kao, nema potrebe, razumijete, znači malo ono vidi si tu zakržljenost, ali sve u svemu, udušenjen sam s ovom pizzom. Bolja pizza od 100 evra, ja bih iskreno, naravno. Šta da kažem, ljudi, nadam se da ste živjeli u ovom klipu, napokon ovaj kontakt gdje pravim nešto, gdje ocenjujem, gdje idem po marketima i to, iskreno nadam se da vam je falilo to bar malo. Priznajte, primjer vam dajem, lajkujte klipe, 10.000 lajkova, subscribeujte se. I ljudi, što si kažete za kraj, futu! Ćao!